Dobro, mi smo sada u programu. Goran Marce, dobar dan. Drago mi je. Kako si tuš? Evo, dobro. Najavili smo, mi smo ovo već krenuli da ćaskamo, što kažu ovako. Nisam ni primetio da su nas uključili u program, ali nije ni važno. Ovo je naša emisija je takva da, pre svega, kafa. Može kafa, da? Uvijek. Srpska, domaća. Domaća, brate, domaća. Tako ona, je. Iz kuhinje, lepo skuvana. Jeste da je muškarac kuo, ali ja više volim žensku. A da, evo sad, ne možemo sada. uvijek si bio zanimljiv nešto. Ja tako. A da. No, dobro, družili smo se mi jedno vreme, za vreme bavljenja Partizanom, mi pradije, tako da je. Tako je. Meni je žao što to više ne postoji, iskreno mi je žao, ali šta da se radi, Bože moj. Meni je žao je. Pa je tačno tako. Nastavljamo mi naše druženje. Jeste ovaj povod malo što kažu uvek tužan kada dođe ovaj 5. septembar ili tako i kada skrenu da naviru ta neka sećanja i osjećanja. 3. septembar, subota, godišnjica, ali danas je 5. normalno, ajde, obeležavamo to. Obeležavamo to. Ovaj, pa evo, priča o Draganu Manceu je fenomen sam po sebi. On je bio fenomen i kao čovjek, ali niko tada nije mogao da pretpostavi, ja mislim niko, da će ta legenda o njemu toliko da živi i da će i današnje deca koje su rođene mnogo, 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 mnogo posle svega toga što se dogodilo. Ja i sam izbegavam da kažem tu neku tragičnu reč, ali kao da je tu, kao da živi, ja pretpostavljam da jeste na neki način. Ali kažem, fenomen se sastoji u tome da dan danas deca se kunu u Manca, u Dragana. I da on živi, da je tu nekako, da je on veći idol danas deci nego mnogi koji su tu zaista, mislim, koji se bave sportom. Če vidi nešto, ja ne mogu više da se iznenadim koliko je to, 31 godina je prošla, da... 31, tačno. A da, da i dan danas, eto, u subotu smo obeležili, opet bili na groblju, ceo dan smo bili u znak Dragana, moji drugovi, prijatelji, kumovi, moj generalni iz Partizana, pa Draganov najbolji prijatelj, kapitan isto, Vladimir Vermezović. Vermez, da. Pa svi smo tako svake godine, Nedeljko Kostić, svake godine tako se obeleži. I to traje već 31 godinu, a što se tiče Dragana, to je popularnost sve veća i veća. I ja kad pravim turnir Draganov, to je za mališane, za decu, to je popularnost. Neviđena, da. Neviđena. Ja iz jednog ugla mogu da kažem za Dragana, ja sam ipak brat, ja sam živeo sa njim, ja sam ja na sportskom polju to mogu saigrači njegovi da kažu kakav je, šta, kako, a ja kao brat mogu samo hvale da kažem kakav je čovjek bio i... Pa dajde malo da pričamo o tome, to su priče koje se ne čuje tako često ipak. Vaša porodica i on sam po sebi, kako je krenula ta priča oko bavljenja fudbalom? Pa gledajte... Ima ti podataka, naravno igrali smo. Pa ja ću da vam ispričam najbolje te podatke. Mi smo rođeni na 13. maju. To je naselje 13. maj. Kraj Zemuna, početak Batajnice. I dan danas, nažalost, ja sam ostao sam. Brat mi je nastradao, posle toga je otac umro, pa je majka preminula pre godinu i po dana. Ona je bila skrhana bolom, to si znao. Tako je, tako je. Tako da sam ja ostao sam što se tiče naše četvoročlane porodice. Međutim, moja porodica se sastoji od žene i troje dece. Bogu hvala, kucam drugo. Tako je. I da vam kažem još jednu novost, ostao sam deda, što u ovom trenutku mi je moj Luka, da kažem, najomiljeniji. A rodio se istog datuma, 26. juna, kad je majka Dušanka umrla. Tako da, nastavak... Tako je, simbolične stvari, nastavak dobrih ljudi, dobre žene i tako da... Sve ima svoje, ali mi smo živjeli na tom naselju. Kao jedna... Tako i igrali smo, ja i Dragan smo igrali fudbal na tom naselju. Pikali smo loptu, da kažem onako. Dok nije došao Nedeljko Kostić u Zemun Polje u školu i vidio ga na fizičkom. Na nekoj utakmici. To su tako neke bajkaste priče kao za scenariju za film. E, upravo tako. Prosto tako mi to liči. Upravo tako, tako je, a tako i jeste. Tako i jeste. Tako i jeste. I to najbolje može da vam oseka Nedeljko Kostić koji je posle ušao u našu porodicu, koji je i dan danas u našoj porodici svake godine i mi se družimo i na stadionu.
pošto ja radim u sportskom društvu Partizan već 30 godina. Čika Kole isto radi u Partizanu i mi se družimo stalno. Tako da, što kažete, jedan dobar film. Jedan dobar film koji tada nije imao srećan završetak. Ali legenda nastaje da živi. Ja bih volio da se upravo prisjetimo tih prvih trenutaka, pa kasnije kako sve to išlo. Dragan nije imao priliku da dugo igra fudbal, ali ono što je uradio za tih nekoliko godina, to je fenomenalno. Dakle, gledajte. Postoje i po gestovima, i po načinu razmišljanja, i po načinu odnosa prema igri, i prema ophođenju prema kolegama, tako da kažem, sa igračima, pa i šire, sa publikom. Posebna fenomen je taj odnos sa grobarima s juga, pa i pesme koje su mu posvećene. Eto, da polako nekako, evo, ti si rođen, jesmo mi na ti ili smo na vi? Ajde, protokolarno smo na vi, ali ovako na ti. Ja mislim na ti. Na ti. Da se dugo poznajemo i da bi trebali, naši zajednički prijatelji su isto na ti. I prema tome da bome. I koji su nas upoznali i veliki grobari, jel' tako? Tako. Dobro, ajde ovako. Kako ti sada vidiš taj fenomen svog rođenog brata koji je uradio to što je malo koji sportista na ovom svetu uspio da uradi? Da napravi takvu vrstu kopče, jedinstva sa onima koji ga podržavaju. Gledajte, to se jedino jednostavno rodi. To ne može niko da... Takav je čovjek se rodio, takav se fudbaler rodio. Kakav je bio kad ste bili klinci? Ja sam rekao malo pre, on kao za mene, brat stariji 3 godine od mene, držao me je kao malo vode na dlanu. On je izuzetan čovjek bio. Ljudi su ga poznavali na terenu i prijatelji, kumovi van terena. Ali ja sam sa njim provodio u sobi non stop vreme. Ja znam kakav, tako, delili smo sobu, jednu sobu gde smo spavali zajedno. Sve što je kupovao je prvo meni pa onda njemu. Garderobu normalno na to mislim, jer u tom dečijem oblačenju prvo sve mi je dao. Ništa nije bilo da nije dozvoljavao, tako da... Je bio stroj kao stari brat? Ne, malo se ljutio, tu je tata Ferdinand malo, ali to je normalno sve. Jeste, ja? To je sad sve normalno i to je ali svi pokušavao da uđeš u to njegovo društvo. 3 godine je u tom trenutku bila velika razlika. Jeste. I pokušavao sam i ušao sam. I prihvatili su me. Evo, današnji moj kum, venčani kum, koji je trebao da bude kum Draganu, on je kumovao meni. Je li tako? Tako je. To su grobari veliki iz Zemuna, braća Banjci. I posle toga okruženje, sve oko njih i njegovo društvo tu i sa naselja 13. maj društvo i tako da... Sad su sve moji drugovi, ali to je to. Ja predlažem da malo pričamo, malo da gledam. Ja sam se naravno pripremao za ovu emisiju i mnogo mi je drago da sam, evo, s pomoć koleginice Mirjane Pavlović, koja je koleginica i nešto malo više od toga, koja se također priprema za jednu ovakvu priču, ali na svoj način, na potpuno drugačiji ima koncept emisije koja se zove Klub šampiona, o čemu ćemo da pričamo i o čemu ćemo se dogovoriti. Jer ta legenda koja živi, ipak je bitno da se ispriča na pravi način od onih koji su Dragana najbolje poznavali. A ko je to nego ti u ovom trenutku? Dakle, potrebno je da ovim klincima kojima je on idol malo još više približimo tu legendu, tu priču tog velikog čoveka koji je tu život kratko, ali za to vreme smo sve da uradi. Ja bih voleo da pogledamo broj 8 Draga Režio. To je pesma Draganu Manceu uz fotografije. Nekoliko puta će to ići, a za to vreme ćemo mi pričati tu priču. Taj fenomen Dragana, evo gledamo njegove te neke karakteristične poteze, da tako kažem, njegovo karakteristično ponašanje na terenu. Vidi se s koliko je žara i koliko je predanosti. Za njega je fudbal bilo mnogo više od jedne obične igre. Sve. Fudbal mu je bio sve. Fudbal mu je bio sve. Posvećen je bio 100% fudbalu. Voleo je da trenira. Pa gledajte, mi imamo na 13. maju imamo bazen. I to je jedno društvo od 100 ljudi koji ujutru ode na bazen i ceo dan bude na bazenu, on je ujutru torbicu i na trening. Sport? Da. Dođe s treninga, ruča, odmori i popodne na popodnevni trening. A mi svi na bazenu.
Eto, zašto je on uspeo, zato što je voleo, zato što je bio radnik i zato što je takav bio čovjek kakav jeste. Kada gledaš ove fotografije, sećanje na Viru, ili da? Kako ne, jako teško je. Osnovio sam prvi put posle 30 nešto godina, bili su mi čerka moja Tamara sa Lukom i zet, Uroš, kući kod mene u Batenici. Prvi put sam otvorio link sahrane. Bilo mi je teško i onda sam ga otvorio, nisam ga pogledao. Nisi imao gledao? Ne, ali ovako nisam gledao još njegove kasete koje imam kući i golove koje mi je snimio naš prijatelj, još nisam ni gledao. To samo što vidim ono na SOS kanalu, njima sam davao golove i to sve, ali jako mi je teško. Gorane, ja se nadam da ćeš imati dovoljno snage i hrabrosti da ovo danas prođemo kroz ovo, jer ja sam spremio upravo i takve golove. Nikakav problem. I gledat ćemo malo kako je on to radio, pogotovo golove koje je dao Crvenoj zvezdi. Hajde malo sad da iz tog nekog malo vedrijeg ugla gledamo. Jeste, malo, moram da vam kažem nešto. Nešto me je pogodilo to opet prekuče. Pre godinu dana sam malo me pogodilo to, Dragan Džajić se izjavio u Kuriru i neki dan opet u novinama vidio sam da je Dragan trebao da pređe u Zvezdu. Da vam kažem nešto. Da je Dragan Mance trebao da pređe u Zvezdu? Da, to je Dragan Džajić izjavio. Međutim, to, poznavajući Dragana, i spavao sam sa njim u sobi. Jedino ko je bio zainteresovan, bila je zainteresovana Crvena Zvezda, ali sa Draganove strane nije to bilo. Znači, svi su bili zainteresovani da ga dovedu u njegove redove, među prvima je bio Ćira Blažević. U Dinamo. Koji je hteo da ga dovede, međutim, ne postoji šansa da ide u Dinamo, jer otac Ferdinand je partizanovac, kuća Partizanova, u Partizanu je počeo da igra, da daje golove. Jednostavno, dogovorio se sa upravom posle 15 dana, to nije uopšte problem bio i taman posle kakav prelazak u Crvenu zvezdu i Suparnički tabor. U to vreme jako je teško bilo... U tomu ne bi ja prosto da je grobar i nikad. Nikad, nikad. Da vam kažem nešto, on je legenda Juga i... Znamo kako su prošli ovi što su prelazili sad skoro... Upravo tako, Stojković. Stojković, tako je. Nije to bilo baš tako naivno. Ne mogu da kažem da je naivno. U to vreme, Evo sad, to je ta... Da, to je grob gde je moja porodica, non stop tu. Ja sam se potrudio da više evociramo ove igračke momente Dragana Manca, jer to je ono što ga je činilo, to je ono što je on radio, to je ono što je najbolje znao, umeo i što je svim srcem osjećao, a to je ono što je publika prepoznala u njemu i to je ta neraskidiva veza koja se tada napravila i koja dan danas traje. Prosto neverovatno. Danas deca koja su rođena pred 10 godina se kunu u Dragana. Tako je. Skandiraju i prosto ja kažem, to je jedan fenomen. Hvala tebi što si našao snage da dođeš ovde, da je ovako uživo. Ako želite nešto da pitate, dragi gledalci, gde god da ste, emisija se gleda globalno, u celom svetu, ova emisija u ovom trenutku, i od Australije gde je sada veče i do Amerike gde je rano jutro. Pa ako imate što da pitate, pitajte, pozovite, odgovorit ćemo, naravno tu je Goran pa će da... To je sam čin sahrane. Sam čin sahrane, gde je Milko Đurovski meni rekao da će da pređe u Partizan. Na sahrane. Je li tako? Da. Ima li nešto u njegovom stavu, u njegovom pogledu? Evo, to je slika koja je ostala zauvek, mislim, sa potpisom. I evo, imat ćemo prilike, naravno, da tokom ovog našeg druženja još pogledamo i što mi zovemo nekih momenata, golova koje je dao Crvenoj zvezdi, pa golovi Dragana Manca. I vidit ćemo i te u poslednju utakmicu i taj gol iz penala. Protiv budućnosti. Protiv budućnosti, 2-1 za... 2-1. 2-1 za Partizan, Dragan dao gol iz penala. Jeste, i ajde, kada smo već kod toga da to pogledamo, to je broj 11 za našu režiju. Ajde punom snagom, pošto tu ima i neki komentator, ja mislim, da čujemo. Igralo se inače veoma fair i korektno, sudija Beriša Šinac iz Prištine nije imao težak posao i dobro ga je obavio. Pokazao je samo jedan žuti karton i to igraču Partizana Niko Dijeviću zbog oštrijeg starta.
Partizan je došao u vojstvo već posle prvog napada. Pošto su krenuli iz centra, njegovi igrači su malo kombinovali, onda je lopta došla na desnu stranu do Živkovića. Upravo je to taj trenutak. Vidite, Živković je lepo centrirao, a Varga postigao efektan pogodak. Ovaj gol zaslužuje da ga vidimo još jednom. Međutim, već u drugom minutu Budućnost je mogla da izjednači. Šapić je pogrešio, a Vorotović kao da se uplašio od neočekivane šanse i šutirao Kraljevo pored gola. Vidite sad prodor Vučićevića i Radović zaustavlja loptu rukama, 11-erac za Partizan. Osmi minut, Mance iz penala 2-0 za Partizan. U početku drugog poluvremena Ivšić je lepo zahvatio loptu glavom, ali je ona pogodila spoljni deo mreže. To je bila lepa šansa Budućnosti. I sve se završilo na toj lepoj šansi. 2-1 je konačan rezultat bio. Ovo je bila posljedna. Tada niko nije mogao da pretpostavi. Tako je. Dva dana, je li tako? Dva dana pred. To je bila nedelja. Utakmica sa Budućnosti. A utorak je Dragan ujutru na stranu. Mislim da postoje tu neke priče, ukoliko želiš da nam malo pojasniš oko svega toga što se tada dogodilo. Žurio na trening, to svi znamo. Pa gledajte, žurio na trening ili istrčalo dete tamo na tom autoputu, pa je on izbjegavao, da li je vozio malo brže, ali nije on žurio na trening toliko, tako je on vozio, malo je žustrije inače. Vozio inače. Nije on uopšte ni opasno vozio, ali izveštaj policije koji sam ja dobio, mada me toliko nije ni interesovalo, kad njega nema, nema, pa ne može da se vrati. Više nema, nije bitno. Ali ja nisam ni uzimao te izveštaje policije, nego su mi oni pročitali samo i rekli samo da je istrčalo dete, da je on izbjegao to dete i jednostavno je otišao desno u banderu. Izgubio kontrolu. Tako je, izgubio kontrolu i to je to. Predlažem da vidimo vremensku prognozu i da čujemo Lasto, pa se vraćamo u studiju. U studiju sa nama Goran Mance, rođeni brat, naravno, Dragana Mancea. Legende koja živi, koja će živjeti zauvek. Dok bude sporta na ovim prostorima, dok bude fudbala, dok bude Partizana pre svega, pa kad pričamo o Partizanu neminu na Crvenoj zvezdi, tako je. Dok budu tebe priče postojele, postojeći ova legenda i jednako sveža kao i pre 31 godine, kada je jedan mlad čovjek sa 23, tako? 23 dana do 23. rođendana. 23 dana, kobni broj 23. Ali da čujemo i da vidimo vremensku prognozu. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Meteorolozi za danas upozoravaju i najavljuju na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom i osetnim padom temperature. Zahlađenje stiže sa severa. Pljuskovi i grmljavina doneće i do 50 litara kiše po kvadratnom metru. Veća količina padavina od 30 do 50 litara po kvadratnom metru očekuje se u toku noći i utorak u zapadnim, jugozapadnim i južnim krajevima. Ponegde se očekuju i kratkotrajne vremenske nepogode sa gradom. Na oblačenje sa kišom, lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, umerenim i jakim severozapadnim vetrom i padom temperature će pre podne zahvatiti severne i zapadne, a posle podne i uveče proširit će se i na ostale krajeve Srbije. Jutarnja temperatura kreteće se od 12 do 19 stepeni, a najviše dnevna od 20 na severozapadu do 32 stepena na istoku i jugoistoku zemlje. U glavnom gradu se očekuje takođe svežije vreme. Ujutru pretežno sunčano, prepodne na oblačenje, od sredine dana sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće umeren povremeno jak severozapadni vetar s najvišom temperaturom oko 24 stepena. Kada je reč o vremenu za narednih 7 dana, tačnije do 12. septembra, u utorak se očekuje oblačno i hladno, mestimično sa kišom na jugu i zapadu Srbije i sa pljuskovima sa grmljavinom gde se lokalno očekuje velika količina padavina. Od srede promenljivo oblačno, malo toplije, u zapadnim i južnim krajevima, a mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, navodi se u saopštenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Dakle, Lasta, tako, dobar dan, izvolite. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta, danas 5.9.2016.
drži po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijsku saobraćaju bit će uključeno 491 vozilo, planirano 4765 polazaka. Do uključenja prema pristiglim informacijama od svih naših dispečarskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nisu predviđeni bez polaza. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana, dolazi iz Geteburga, Ciriha, Pariza i Rijeke. Dodatne informacije o polasima, dolazimo autobusa koji cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Info centra Laste. Dobro, naravno da u ovom trenutku ja uvek apelujem, evo baš pravi trenutak možda da apelujemo na savjest i svest vozača. Kada uđete u kola, obratite pažnju na neke osnovne stvari. Sada više nego ikada, molim vas, obratite pažnju da nijedan više mladi život ne ode bez uludo i bez razloga. To kad kažemo palite svetla na kolima, kažemo ne zato što biste vi bolje videli po sunčanom danu, nego da bi vas bolje videli. Deca su krenula u školu, da bi vas deca bolje videla. Kad kažemo palite migavac, popalite migavac da bi ostali znali šta hoćete. Pogotovo gledno skreću ljudi bez svetala, skreće levo, ne daj migavac, izaziva sudbinu, ubiće nekog, ni krivog, ni dužnog. Vežite taj pojas. Mnogo slučajeva bilo kada su pojasi u sinergiji sa onim airbagovima spasili nečiji život. Tako je. Znači, fokusirajte se na vožnju. Ja možda, ja uvek ovo pričam o trenutku posle Laste, ali evo sad posebno imam potrebu i osjećanje odgovornosti da vam posebno skrenem. Ti se slažeš? Kako ne, kako ne. Da vam kažem nešto. Poslednji slučaj je pre 7 dana. Ja tako. Nebojša Uški Vučićević. Pa sam čuo u klubu, otišao je, potpisao je ugovor, došli su po njega, trebali su da idu 200 km gde su bili na pripremama, vozač je vozio. Na dva minuta pre nego što se desila nesreća, u kolima su bili vozač, predsednik kluba, gazda, i Nebojša Vučićević. I na dva minuta pre nego što se desila ta nesreća, Nebojša Vučićević se vezao i ostaje živ. Eto. Vozač je poginuo na licu mesta, gazda je teško povređen, Nebojša je ostao živ zato što je bio vezan. Samo zato što je bio vezan. Kažem, samo zato, nego to je presudno. Dakle, eto apel i od Gorana Manca, apel i od nas, svih ovde, mediji zato i služe konačno da apelujemo na svest i savest ljudi u svakom smislu, pogotovo kad je Božja reč. Imamo nekog pored telefona, izvolite. Izvolite. Slušamo vas, molim vas, stišite televizor. Halo, dobar dan. Da li se čujemo nešto? Sada se čujemo, izvolite. Želim da pozdravim gospodina Manca, da mu želim porodičnu sreću unapred njegovoj deci i celoj porodici. Ono što je se desilo sa mladim Manceom, tada je bila jedna velika tragedija za mnoge porodice, koju smo doživjeli i u mojoj kući. Moj suprug je bio navijač Okoreli Partizanovac, nije propuštao ni jednu utakmicu. I tada kad se dogodila ta nesreća, ja mislim da je prolio silne suze, a i mi uz njega. Ali svaki čovjek mora da ima snagu, da ide napred, da svoga nosi u duši. Ja znam šta znači izgubiti brata, jer brat i sestra su nešto posebno, majka i otac, sve, ali Bog neka daje red i neka daje pamet ljudima da vode računa o okolini. Ja vam želim svaku sreću vašoj porodici. Hvala i da se pamti dugo mladi Mance. Hvala vam mnogo na toplim rečima. Ja ne znam,
ovako su, ovo su malo... Da vam kažem, ovdje nema ni reči ovako kad vam se javi ovako gospođa. U većini slučaja... Tako je. Tu nemam šta ni da kažem. Samo mogu da se zahvaljujem i da kažem hvala veliko i ništa više. Dragan Mance je rođen 26. septembra 1962. godine. Jeste. U Zemunu fudbal je počeo da igra u Galenici, je tako? Sa nepunih 18 godina je prešao na stadion JNA i promenio Partizan, tako da to može reći. Pa da kažem, sve mu se desilo u septembru. 15. septembra je 80. prešao u Partizan. 26. septembra je rođen, 3. septembra je nastradao. Sve mu se desilo u septembru, tako da... Ajde ovako da neke te podatke kažemo zarad ovih dece koje znaju, osjećaju taj duh njegov koji je tu. Ja definitivno mislim da je tu negde. Da ga zato i osjećaju tako. Ali on je donao nešto što tada nije viđeno. On je poput onog mladog glumca hollywoodskog Jamesa Dina. Živo burno. Tako su i prozvali njegovi saigrači i Rade Zalad Vermez i ostali. Ja sam sada to ovako... Sad mi pala, nisam znao taj podatak. Sad sam to nekako napravio u ovom trenutku, to poređenje. Ali, kaže, donio je neku moć, ludilo, fanatizam. Izgledalo je tako da je predodređen za Hollywood, eto, upravo to. Stasite vedar da rovi druželjubiv. Pa jeste, zato što je on imao prepoznatljivo to posle svakog gola kako se radovao. I on je to uveo na kolena i klizao. Evo, svaki gol, bilo ih je 174 u 279 utakmica koliko je odigrao, proslavljuje klizanjem na kolenima i visoko podignutim rukama. Ja molim sada na ovom trenutku... Takav mu je spomenik i tako smo i birali ono što najviše voleo da daje golove i da kliže po kolenima. Tako smo spomenik i napravili. Dakle, broj 9 za našu režiju, da gledamo golove Dragana Manca, a posle kao poslednom poslasticu ćemo da gledamo i golove koje je dao isključivo Crvenoj zvezdi. Ali za početak broj 9, evo gledamo sada to, naravno uz ovu pesmu koja je postala svojevrsna himna kad je Dragan Manca u pitanju. Evo ga, to je to klizanje. Ne, pa to je protiv Crvene zvezde, gol Klinčarski kad je centrirao. Ovo je jedan od lepših golova, ovo je od nemogućih golova. Evo kako ga je publika volila. Evo kako su prostavljene njegove golove. Gledat ćemo sada jedan, ja mislim, lobby u pitanju sada. Da, neverovatan, uz deliću sekunde odluka i fantastičan ovaj efekatan pogodak. Mancev, evo gledamo, i dribling, i video je da je... A to se sve događa u ovom gravenju. Video je da je golman 2-3 koraka ispred i lobuje ga. Tako je, strašno. A to sve treba da se desi u deliću sekunde. Nekima se čini da je to jednostavno. Probajte da vidite da... Kogod misli da je jednostavno, nek proba. Slobodno. Kogod misli da je jednostavno... Evo ga. Ovo je poklon, je li tako? Lagani naklon. Ovo je, da vam kažem, ovo je protiv Dinama Zagreba 2-2. Partizan osvaja titulu prvaka na Zvezdinom stadionu, pošto je na Partizanovom bio slet 83. godine. Održavalo se Titov rođendan i nije se igralo tamo, nego je to posljednje utakmice Partizanu. Je trebalo nerešeno, a Dinamo Zagreb da pobedi. I to je 83. minut, Dragan je izjednačio na 2-2 i Partizan je bio prvak. Sad moramo malo pričamo, ja mislim da moramo. Ne moramo mi ništa, ali ja predlažem da malo sad pričamo u što se fudbal posle svega toga polako izrodio, pretvorio. Nekako je bilo to vreme, znam, bili smo svi klinci, ali nekako si smeo da odiš na taj stadion, rasterećen, da odiš sa društvom, da odiš sa roditeljima i da prisustvuješ ovako velikim utakmicama. Još nije počelo ratno ludilo, još nije došlo do onih čuvenih okršaja jednih i drugih napaljenih navijačkih grupa sa mnogo krvi i čak i ubistava itd. Pre sve, kako se ti sećaš tih vremena i da li možeš da nam napraviš neku analizu šta se to posle Mance događalo? Nekako njegovom smrću odlazi to neko romantično vreme. Pa gledajte, kad idete na utakmicu, a znate da vam brat rođeni igra, idete sa nekim punim entuzijazmom. I očekujem stalno da će da god, da klize na kolenima, da se ja radujem. To je radost do neba. Posle njegove smrti, sve to palo u vodu. Jesmo mi Partizanovci, otac i ja smo išli i dalje na utakmicu, sticajem okolnosti. Normalno, Partizan je moja kuća. Da kažem, zaposlio me, dao mi je hleb u ruke, moja porodica živi. Drugi način, Partizan je nastavio se
brine, ajde da kažem, o sebi. Tako je, tako je. Tako da, nastavio sam da idem na utakmice i dan danas idem na utakmice. Porodica smo Partizana, živimo od toga. I da vam kažem, puno mi je srce, ja sam Partizanovo dete i navijač i sve. I ja sve što radim, i Draganov turnir koji radimo taj turnir za mališane u junu mesecu ga radimo, zato što u septembru ne možemo da ga radimo jer deca idu u školu i onda ne bi bio u junu. Tako je, za vreme raspusta, i onda sad je bio toliko veliki odziv, ali opet taj turnir ne bi bio taj turnir da nema fudbalskog kluba Partizan. I još mnogih sponzora koji pomognu, ali bez fudbalskog kluba. Jedno vreme si bio i malo i ljut. Nikako nije došlo do realizacije tog turnira. Pa gledajte, to je bilo u ranije vreme. Pa nešto je bilo tu, ali to su veliki turniri koje su bili. Ali isto vam kažem, to je septembar, počinje prvenstvo. Ne može sve da se odigra kako treba. Zato smo i prestali da pravimo taj veliki turnir, seniorski, i prešli na mlađe kategorije, gde je najlepše nešto raditi sa djecom. Da se vratimo samo još malo u tu godinu, kada je Dragan još uvijek igrao fudbal. Mlad je bio, naravno. Da li je već tada razmišljao možda o svojoj karijeri? Kako su mu želje bile? Pa gledajte, gde je želeo da ode? Da li je želeo uopšte da ode negde iz Partizana? Da li je možda želeo posle karijere da bude trener? Je li pričao nešto o tome? Pričali smo. Pričali smo, njegova karijera se zasnivala samo za Partizan. To je bilo... Nije imao ideje uopšte ne. Da... Ali je dobio, ali je dobio posle onih fenomenalnih igara i onako gola protiv Kings Park Rangersa, dobio je izuzetne ponude da kad dođe vreme za inostranstvo, a tad je bilo 27 godina da se ide u inostranstvo, da bira klub. Mogu da bira? U Englesku. Da bira klub. Tako da, posle toga smo... Pa on je imao taj duh neki. A posle toga smo pričali da on ode, da upiše trenersku školu i da bude trener. A želeo je to? Pa da, on je fudbalski čovjek i ja mislim da bi uspeo i na trenerskom pozivu isto kao i na fudbalskom. Poput njegovog kolege Vermezovića. Tako je. Recimo. Tako je, tako je. Naši su prijatelji danas i Vermez i plejada tih ljudi iz tog vremena. Pretpostavljam da ga se rado sećaju, da žive. Da Mance živi nekako kroz njih i dalje i da je tu. Reci mi, kako tvoja deca? Moja deca, da vam kažem, Šta je njima? Šta je za njih Dragan? Pa gledajte ovako. Ja imam sina, Dragan Mance. Tako se zove? Tako se zove, rođen 88. godine, znači 3 godine posle Draganove smrti. Po bratu? Da, po bratu je dobio ime Dragan. On je li igra fudbal? Igra fudbal. Što se kaže, povuku je malo više izgleda na mene nego na strica. Pa nije baš toliko dobar fudbaler koliko je Dragan bio. Igra u Besku iz Batajnice. Srpska liga. Dobro. Tamo živimo. Tamo živite, tamo igra. Da, ja sam na 13. maju tamo gde smo živeli. Tu mi je srce, da kažem onako, a u Partizanu radim. Tamara, moja ćerka, udala se i ima sina. To je častila tebe da poznaš deda. Tako je, ima sina. Pa dobro deda bre, mlad deda. Sina Luka, po mlad deda, svi kažu da ne bi trebao da budem deda još 20 godina po izgledu. Sve ti pitao nešto? Izvolite. Kakav to dres? Ovo nije dres, ovo je majica, tamam posla. Ako mislite da je to zvezdina, onda je to dres. Šaloša, pa moram malo da... Normalno, prihvatam ja šalu. A moramo malo da se šalim. Prihvatam ja nešto sve. Ja sam možda nije, ali ima teget, ovo je više zastava u pitanju. Tako je. Šalim se, nema veze ovo sa Crvenom zvezdom, nego... A dobro, to je... Grobari su čudna fela. I boga mi pa i ovi drugi, jel da? Jes, pa i... Tu se pazi, ali to je posebna priča o tome, kao gledam... Neke boje su bile zabranjene. Sam ja bio u Partizanu 10 godina skoro tamo radio. Dakle, obučem nešto crveno, ovdje me gledaju, belo me gledaju kada obučem. Kao, šta ti je ovo? Rekao, pa ništa majca. Ajde, gledaj sutra baš i gledaj. Ne moraš baš to. Ne moraš baš da oblačiš to u majicu. A to ne znam ko, nego ovi naši vođe, navijači, tako da, oko njih to... To sito i rešetno moraš da počneš bezbolno, ako je moguće. Ajte vi sad malo, da čujemo odakle zovete.
Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Evo ovde je Đile iz Batajnice. Gospodina Gorana, komšija, ne znam da se sećate. A kako se ga Đile seća? Ja sam ovaj tu komšija iz Smajlove ulice. Sve znam, Đile, pa se srećamo, svaki dan se viđemo. Svaki dan se viđemo, ste dobro. Dobro, super, Đile. Da vas pozdravim puno i da vam kažem da ste ovaj, da mi je drago što vas vidim na televiziji. I Dragana sam bio video vašeg sina pre neki dan na Grand televiziji, što je gostova zbog onog turnira što se osniva i onog svega. Aha, to si. Jeste, moj sin, da. Kažem da ovaj, i Brski Batajnici isto ne smemo da zaboravimo, čuvene Dijabole. Mi smo navijači. Sve znam. I baš mi je drago da vas vidim, ništa nisam htio da pitam, ništa, samo da se javim, da pozdravim gospodina komšiju mog. Pa, mogu ja da pitam? Se najbolje želim u životu i njegovom sinu i njemu. Evo Đile, Neša hoće da pita jedno pitanje. Ja je malo više. Izvoli. Dva, tri, Đile. Kaži. Ajde sad, kako se ti, Đile, sećaš Dragana Manca? Pazite, kako ja si ti doživeo to što godište, bio sam, pa ne mogu da sad slažem, možda na dve, tri utakmice sam ga pogledao. I verujte mi, kad se desila onaj udes, ona nesreća, baš smo tugovali ovde, gospodin Gornac još nije bio za selo i u naše naselje. I stvarno smo to, ne znam kako, doživjeli, sada baš je bilo tužno, ne znam kako vam kažem. Mi smo došli sa pričom ovaj, do trenutka kada sad više nije tako naivno otići na utakmicu, a da čovjek ne bude u kondiciji i dobro obučen i za borilačke veštine. Kako sada to izgleda? Da li ti sad odlaziš sa porodicom na utakmice ili sam, ili da li uopšte odlaziš na utakmice? Pazite, nije. Da, posljednji put sam bio na Partizanovoj utakmici kad smo izgubili u kupu protiv Čukaričkog. To je sad bilo pre... To pre par godina, kad smo u finalu protiv Čukaričkog izgubili 1-0. I onda si rekao neću više, šta? I da, nije ne zbog nasilja nekog utakmicama, nego sam se iznervirao, mnogo smo bili bolji od Čukaričkog, ali izgubili. A što smo izgubili? Što je Partizan izgubio? Pa nemam pojma, vjerovatno. Slučajno, dešava se. Trenutak slabosti. Tako je. Trenutak slabosti, da. Pa dobro, ne... Ali ovaj, na Psk već idem 25 godina. Još kad je bila i ona stara Jugoslavija, išli smo i u Osijek, i u Belišće, i svuda. Dobro, šta se to desilo sa našim fudbalom? Kako je moguće da klinci osvoje svetsko prvenstvo u fudbalu na dalekom Novom Zelandu, a onda posle toga kada malo stasaju, kada se od njih očekujemo da nešto još više urade, da nas malo konačno obraduje ta seniorska ekipa, sastav, oni onda ne mogu da se sastave. Evo sada ovaj Muslim obećava nešto. Verujte mi, pojedinci imamo odlične, ovi klinci su stvarno svakim čast, oni se trude, momci, trude se dostale srce na terenu. Pa uzeli svetsko prvenstvo Brazilce. Ali ovi, što bih rekao, matori naši, oni, ne znam, ne bih znao šta kažem. Evo, časkamo, Đile. Zadovoljan sam sa ovim selektorom, jeste da sam grobar, ali zadovoljan sam sa gospodinom Muslinom. A što? On je stvarno izuzetan stručnjak. Jel jeste? Molim? Jel jeste? Jel jeste rekao? Jeste, naravno. Jedino što ga krasi, to je ista frizura kao Goranova. Pa dobro, da. To da vam kažem, pametni ljudi su samo ćevali ljudi. Pa tačno tako. Hvala puno, Đile. Ne, stvarno sam zadovoljni. Vidjet ćemo večera šta će se desiti. Ja se nadam nekoj lepoj pobedi večera da krenemo to jednom. Da, što se kaže, od ponedeljka da krenemo sa dobrim rezultatom. Đile, budi pozdravljen, vidimo se u komšiluku. Važi, hvala. A ne zovete mene na kafu, a? Ne, baš. Mogu ja da dođem na kaficu? Možete, naravno, pozvani tu Batajnicu kad god god. Nešu ću da dovedem na Brsk. I na 13. maj. Bravo Bogi. Evo, Boga mi da znaš da hoću. Evo ga, gospodin. Bravo Bogi, da dođe na Brsk da vidi kako su sredili teren, ona i sve ono. Neću da dođem sam, ja ću sad kameru da ponesem, pa ćemo da vidimo. I kameru obavezno, bez kamere ništa, morate da snimite vi ono tamo. Nego šta? Dogovor, važi, vidimo se tamo, a sada hvala na uključenju i na ovoj priči. Idemo sada da vidimo Automoto Savez, ne, imamo još nekoga. Automoto Savez, dobro, evo mi se ovako u hodu dogovaramo. Automoto Savez Srbije, to je ono što nikako ne možemo da preskočimo. Vidimo taj izveštaj najnoviji, pa onda naravno ostaće nam još 7-8 minuta da malo još pročeskamo, da još malo pogledamo te golove koje je Manca dao Crvenoj zvezdi. Može. To je onako za grobar je dočašćavanje, a ni vama neće biti teško. Pa nije vam dao bilo ko golove, mislim zvezdaši. Nije bilo sramota. Tako je. We'll be right back.
Pozdrav iz operativnog centra Automob Saveza Srbije. Vozače očekuje dobru prohodnost puteva, zahvaljujući još uvek dobrom vremenu. Međutim, prema najavama meteorologa, pred nama je još jedna promjena vremena sa mogućim obilnim padavinama, što će vozačima sigurno otežati vožnju. Podsjećamo da kiša i povremeno jači pljuskovi mogu biti uzrok iznenadnih kvarova na vozilu, ali su često i razlog većih broja saobraćajnih nezgoda. Pored mokrih kolovoza i veće količine vode koja ispunjava sva oštećenja i neravnine na kolovozu, još jednu veliku opasnost u vožnji predstavljaju i odroni koji su mogući na svim putevima kroz tenske useke i klisure. Ponedeljak je karakterističan po pojačanom saobraćaju, prvenstveno na putevima koji vode ka većim gradovima, zbog čega vozače u špicevima očekuje usporena vožnja, a potom i na svim ostalim frekventnim putevima, jer većem broju vozila još uvijek doprinosi turistička sezona u kojoj se nalazimo. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, do 10. novembra će zbog aktuelnih radova na rekonstrukciji železničkog nadvožnjaka na pruzi Pančevački most Pančevo biti zatvoren i izmenjen saobraćaj na prilazima mostu iz smera Pančeva na delu ispod nadvožnjaka na Zrenjaninskom putu. Vozači iz pravca Pančeva ka Beogradu do Pančevačkog mosta mogu da koriste alternativnu obilaznicu sa Pančevačkog puta preko severne tangente i puta za Ovču do Zrenjaninskog puta koji vodi ka mostu. Saobraćaj se u smeru ka Pančevu odvija redovno i bez izmena. Danas počinju radovi na nadvožnjaku preko železničke pruge Beograd-Niš, koji se nalazi na autoputu između Severnog bulevara i Trupala u Nišu, gde će saobraćaj do 25. novembra biti dvosmeran stranom autoputa koje vodi ka Nišu. Danas je predviđen i početak radova na redovnom održavanju mosta preko kanala na autoputu Beograd-Novi Sad, a pre isključenja za Mradik, gde će u smeru ka Novom Sadu biti u funkciji samo jedna traka, zbog čega će brzina biti smanjena i ograničena. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 30 minuta. Podsjećamo vozače na početak školske godine i veće prisustvo dece na ulicama oko škola. Smanjite brzinu, vozite pažljivo, propustite pešake, jer su pešaci najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju. Naš operativni centar vam je uvijek na raspolaganju, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći i na našem sajtu amss.org.rs. Vozačima želimo srećan put. Kada su Zvezda i Partizan ili Partizan i Crvena Zvezda u pitanju, onda su posebne posljedice za igrače kada daju gol jedni drugima. Mance je dao od 4 gola Partizanu 3 dok je radio. U Partizanu dok je bio dao Zvezdi. Sad malo sam napravio grešku, ali znam na što mislimo. Predlažem da sada to je broj 10 za našu režiju. Pogledamo golove Dragana Mancaja protiv Crvene Zvezde, znači golove koje je dao Crvene Zvezde i na Partizanu. Partizanu možda samo na treningu, ali u šali. Da vam kažem, ali čak i u šali. Šta ima lepše nego dati velikom rivalu gol? Evo, slušamo, malo jači samo ton. Dobra je pozicija, dobar je bio centar, šut i šansa za Manca. Šta drugo da uradi, nego da samo potretne glavu. Prekazi i evo sada velike šanse. Tamo je Mance. Dragan Mance, čovek odluke za Partizanov tim. Drugi njegov gol u ovoj utakmici. 76. minut i Partizan ponovo ima prednost od dva gola. Pogledajte još jednom.
prekazi, izvrsno je pronašao Manca, kojeg niko nije čuvao, na kojeg niko nije pazio, dao i u 61. minutu kada je postigao svoj prvi, a Partizan. Mance i Elsner, Klinčarski. Dobar centar šut i jedan šut. Na vreme je stigao Mance u sredinu i 40 minut. 1-0 za Partizan. Posle zaista nadmoćnije igre, posle 10-15 minuta stalnog pritiska na gol Crvene zvezde i nekoliko uzbudljivih scena pred Ivkovićevim golom, jedna odlična kombinacija partizanskih igrača, centar šut Klinčarskog, odličan skok i udarac glavom Dragana Mancea i Partizan vodi sa 1-0. Ja te molim da malo prokomentarišeš, pogotovo ovaj posljednji potez. Ovaj posljednji gol, to je tako teško dati, pogotovo kad telo i glava ide skroz desno i vraćaš loptu glavom koju ne možeš da je baš na dugo stativu. Telo unazad, a lopta tako je. I to suprotno. Jako, i, tako, suprotno. Jako teško i to je jedan od najlepših golova. Ovaj Queen's Park Rangers, što je dao, to su šutevi i sve to, ali ovo je baš umetnost kaka, baš. Treba biti umetnik pa ovako nešto uraditi i sve, veličina tih najvećih igrača, evo sada u ovo vreme Ronaldo, pa ne znam, Messi i tako, ti ljudi koji u deliću, ali bukvalno u smislu deliću sekunde donose ovakve odluke i urade nešto neverovatno nemoguće. Poput onog, meni je onaj isto fascinantan gol, malo često smo gledali onaj lob u momentu. Kako ne? Dribling i lob, dakle jedno i drugo, izbaciš igrača, oslobodiš sebi prostor, da, vidiš gde ti je golman, ali sve u delićima sekunde, uz prisustvo onog ambijenta, uz prisustvo svih mogućih igrača i svojih i tuđih, ti radiš pravi potez. Jedino što je mogo da uradi, ali ono što je svrsishodno bilo, jeste da loba je golmana. I on je to uradio, ali maestralno uradio. Maestralno i to je u deliću sekunde što ste rekli i to je, da kažem, milimetarski proračun na to kako treba lopta da ide i da bi ušla u gol, eto tako je i otišla i to je to. Meni je drago da smo danas imali priliku da pričamo o Draganu. Ne želim da patetišem, ali kao da je bio tu. Tako je. Imaš takav osjećaj? Tako smo i najavili emisiju. Tako smo i najavili emisiju. Dakle, imam utisak da ste vi bili tu negde ispred, zajedno sa nama za ovim stolom. Čini mi se, nekako sam osjećao sve vreme taj njegovo prisustvo, njegov duh. Nemojte sad da mislite, evo ga nešto sad pravi ovde. Ne. Jednostavno tako osjećam, sve vreme tako osjećam. Konačno, možda je to tajna njegove večite popularnosti. Čoveka koji je pre 31 godina otišao negde, ne znamo gde, ali koji je nas povremeno, eto ovako, možda u ovakvim trenucima na neki način poseti i onda smo privilegovani da možemo da osetimo taj njegov duh, da osetimo šta je sve radio i kako je to izgledalo, kao da je danas pre podne bilo, a ne juče. Gorane, svu sreću ovog sveta tebi i tvojoj porodici. Hvala vam mnogo na pozivu. Čuvat ćemo tu uspomenu, čuvat ćemo legendu o Draganu. Hvala još jednom na pozivu, hvala na ovoj emisiji. Dogovorili smo se za turnir, da ćete da dođete, TV Naša, da isprati. To je jedino sećanje na Dragana. Evo ovako je ove emisije, turnir za decu koju pravimo. Isto to je sećanje na Dragana i to je to. Još samo moram da dam jednu najavu. Mnogo unapred, neka mi bude oprošteno, ali bit će jedna posebna epizoda kada je klub šampiona u pitanju naše koleginice Beke Pavlović. Kod Beke spremamo, u petak. Tako je. Spremamo jednu posebnu emisiju koja će ostati zauvek, ali bit će to jedna izvanredna priča o Draganu. Hvala puno. Hvala vama što ste danas bili sa nama. Bez obzira za koga navijate. Bili ste na pravom mestu i navijali ste za prave ljude. Prijetno. Doviđenja.